Mislim, mogu davati ime, ljubu, ne mogu da verujem da li to stvarno neko snima. Pa sa 13 godina si igrala s dečkom do parika i s drugaricom u kući. Izvinjam, to zabranjeno da blame s svojim, da budem sa svojim društvom u kući jednoj. Mislim, mi smo se tad družili, to je meni bio drug, ako mogu tako da kažem. Jednostavno, možete da sam se poljubi sa mnom i to je to. Bože, sačuvaj. Nemojte, da vidi Ksenija je snimala, pa ubiću te, brate, nemoj to. A kaži neko tvoju najveću blamažu. Au, brate, koliko toga ima, ljudi, vidim se svesno. Ja sam tako, pred 2-3 godine se toliko blamirala da je to bilo strašno, stvarno do neke nenormalne mere. Ljudi koji su družili sa mnom, na primjer kao Ksenija, to znaju. To je stvarno ovaj užas. Ja sam išla tako po drvnim centrima, pa se ja tako smijem se, samo se smijem i izvučaj kad si pala ispred salona. E, to je moj najveći blam, sigurno. Mi smo bili u Sarajevu. Ja mogu ovo da izdržim sad. Ja ću morati da puknem od smeha. Mi smo bili u Sarajevu. I na letovanju. I to je to. Bila sam tada sa Lukom i mi smo bili u Sarajevu i imali smo tamo koga da ostanemo. Mama i onda su se vratili, nebitno. Mi smo bili u jednom salonu ispred te kuće koje smo bili i to su bili Luka i Haris. I kako se zove, ja sam izlazila iz salona. I tu što ti ima kao neki otirač. Da, otirač. I neki klizavi i kako se ne stala na to, meni je proklizila noga napred. Ja sam bukvalno napravila špagu i izvrnula se, iskrivila sam se bukvalno. Da, iskrivila sam se bukvalno kao banana.